Pozdrav mladim i starim youtuberima. Danas ćemo vidjeti najlepšu robnu kuću na svetu. Galerie Lafayette je luksuzni francuski lanac robnih kuća. Najveći je u Evropi. Njihova centralna robna kuća je ova u Parizu. Na samom ulazu u robnu kuću Francuzi su napravili umetnost od hrane. Kad sam video ovo, zanemeo sam od lepote. Kupola od stakle čelika u stilu secesije je završena 1912. godine. Galerie Lafayette je jedna od najvećih robnih kuća na svetu. Prostire se na 3 kvarta na površini od 70.000 kvadratnih metara. Ovaj pogled i ovaj plato su u samom centru robne kuće. Ovo je daleko lepše u stvarnosti. Kamera ne može to da dočara. Nalazimo se na jednom od spratova rezervisanog samo za obuću. Na ogromnoj površini gdje čovjek može da se izgubi. Može se satima razgledati obuća i samo obuća. Tu su zastupljene najbolje svetske marke. Ovaj pogled je fascinantan. U bukvalnom smislu reči, zanemeš kad vidiš ovo. Popeli smo se na krov Galerie Lafayette. Odakle se pruža lep pogled na Pariz. Inače, Galerie Lafayette se prostire na 3 kvarta. Pogled na moćnu i fascinantnu Eiffelovu kulu. Tu preko puta je drugi deo robne kuće, dole ispod, a desno je treći deo. To je bilo to, dragi youtuberi, nadam se da ste uživali. Pomogli bi mi u razvoju kanala lajkom. Ako vam se sviđaju ovakvi putopisni snimci, razmislite o pretplati na kanal Come in Pocket. Hvala na gledanju.